I zdravo moji matići, danas dolazi nova epizoda i dajem novi skin, ovakav nekakav, obožavam džavole, da zovem se Milka uopšte. I da bojim se da se siđam, ali dobro. Znači tamo... No way! No way! Ja bolje bežim. Čujem i krave i svinje, ali ne znam da spustim. Nemam ni hranu, ne jedem mi se, prosto nisam gladna. O Bože dragi, to je zato što nigde ne šetam. Biću gladna ako negde šetam. A tamo no way. Ali ja mislim da mogu se spustim. Ali samo ljudi... štitite me. Uplaši me kozena. Kravu. Treba sam kažem kravu. Tako. Dole. Probat ćemo da idemo dole. Stvarno više ne znam. Sve ovdje prasli su. Hvala za hranu, hvala za sve. Sad mi treba još hrane, još više. Ja sam još više gladna, ljudi moji, Pošću jednu jagodu. Ali dobro, ja ću sačekam dok ne gladim baš puno. A tamo ja idem no way. Ja ne idem no way. Ja bolje da bežem odavde, ljudi. Ja se stvarno plašim i treba mi nova sekira. Trebam drvo da sjećam. Probat ćemo. Ajde, brže. Idemo već napravimo kuću, ljudi. Bravo, doviđenja. To se stvarno ne znam, ali dobro. Ali dobro, sada počinjemo. Samo pišete, evo, vidite, sad počinjem da živim. To preživljavanje i... Ne. Šta si uradila? Ona radila, ja stvarno ne znam. Ali kako vidite, ona je nešto radila, sam uzela da... Jagode, moram da imam jagode. Ljudi moji, moram da imam jagode, moram. Samo pazite da se ne ubijemo. Tako. Ne. Jagudica. Pošću jednu jagodicu zato što imam prepuno. 37 jagode. Ok, pošću. Zatvoram. Do. Mi je došlo srce. Što idemo puno monstrama, kako znate. Dobro. Polako. Polako. Samo polako. Trebaju nam jagodice, što da radi? Što da mogu mi trebaju? Au, jagode. Neko me udario sad. Jedna jagoda. 54 jagode, ljudi. Zašto kada hoću kažem jagoda, ja kažem jabuka. Dobro, nema veze, ali sada idemo više. Ja sam pošla. Bolje. Kako sam brzo istrčala. Ja bolje negdje da pravim kuću, ali samo ne znam gdje, zato što ja bi da nađem nešto. Ja bi da nađem neku selu. Eko to kopa tako. Ja sam vidjela što bilo ovdje. Zbog ove trave ništa ne vidim. Zašto sam se ovdje spavnula? Ja se plašim da ne bude dovoljno za kuću. Ajdemo još to da iskopamo i... Ja čujem, kao da čujem iz sela onih ljudi, znate? Kao da su to oni. Kao da je to... Dobro, sad ćemo da iskopamo drva.
Gdje je drvo? Gdje je drvo nastalo? Hej! Ovca! Ovca! Njam. Moramo malo brže, zato što... Ovca. Još sam gladna. Ćemo se popnemo na ovo drvo, ljudi. I opet ćemo da prespamo tamo. Još uvijek nisam našla ništa. Ljudi, ja ništa ne mogu da nađem. Dobro, ja ću da gledam dok se ne bi završio mrak. Dok se ne završi mrak. Dobro, idemo u baklje. To su moje baklje. Ok, ja sam ih tu stavila, da. Ja sam već mislila. Dobro. Evo jednu baklju ću staviti. Tako je bolje i da se da bude više sve. Šalim se, dobro je ovako. I da, ja ću da čekam vremena mrak da prođe. Pošću jednu jabuku. Tako, gotovo. Sada, ljudi, vraćam se kada se završi mrak. Ok. Dobro jutro. Super. Jutro je. Prvo moramo da napravimo kuću, pa onda sve ostalo. Ne, ovo nije moja kuća. Ovo nije gotovo. Ups. Hej, da niste vidjeli. Što sada radimo drugari? Nije. Ja ću čekati, ja ću spavati još. Ne mogu više spavati. To. Moramo fakel da uzmemo. Kako ja kažem fakel. I bežimo odavde, čak i ako nije. Jeste. A možda imam ideju. Sada ovo tu sve da uzmemo. Koliko drva imamo, toliko imamo. Tako. Sada, tako. Sada ćemo tražimo. Evo, ljudi. Ja ništa ne vidim. Tamo vidim da su zombi umrli sigurno. Tamo je jedan creeper. Ne mogu da prilazim. Ups, kiša. Dobro, nema veze. Meni treba nešto da... Ljudi. Kamo je si... To mi ne treba. Ne, mrzim kišu, ljudi, ali dobro. Samo da vidimo. Molim te. Tako, shit. Tamo je jedan vuk. Samo ću da lovi svinju, da vidim taj film. Hej, je li neko tu? Kuća neka, dajte mi. Hoću kao Andrej sreće da imam. Na šift ću bolje napraviti. Bože, ovdje nema ništa za sad. Ljudi, ja ću bolje da ovo malo da smanjim. Malo da pare. Eto, ovako. Dobro, idem dalje, možda. Ne, vamo. Sigurno sam da tamo ima nešto. Nema točno se. Mi kod ovdje nema ništa. Lisica! Oh my god. Ne, vuk! Ne beži! Ok, idemo dalje. Ljudi, ovo je stvarno logično. Ovo nije logično, ali dobro. Ja tako volim da tražim zato što sam cheater. Šanse nisam nikakav cheater, ali... Tako... Znate ono... Evelina... Sigurno. Krava i vuk zajedno, ste sigurni? Gdje je vuk, gdje? Ja baš ne znam. Ali ne ovce, tebi ovce da bilo tu da bi to ušlo.
Люди, что сюда ради? Everybody dream, dream, what's the world? О Боже, люди, я се плашим. Не! Чакай с шифто можеш, о не! Люди, я се стvarno глупаю. Ало, пустите ме, я съм. Everybody dream, dream, what's the world? О не, там е крипер. Я се stvarno глупаю. Dobro, uspjet ćemo, brže, s tim rukama. Ajde, uspjet ćeš. To. Super. Everybody dream, what to the fun. Dobra, nemam više, dobro je što nemam više. Baš je slatka lisica bila, dobro. Sada ne možemo više da uzmemo što se odgovaramo. I što sam ja uopšte ovdje došla sam da se spustimo. Pa to jest ne da se spustimo, da... Tako. Stavim da dođem do tamo. Želi da me sreća, ljudi! Samo da ne padne, okej. Ruka je bolja. Znate kao istruši se ruka. Tako. A? Šta? Ne. Everybody dream, ja ću ponovno. Ljudi moj. Everybody dream, but to the far. Okej, moji ljudi, ja sam shift sam zaboravila. Tamo još jedan blok neko se stavio sad. Da. Samo molim te da ne skupimo. Ne padneš, molim te. Neću bolje da padnem, ne se dobro. Koliko? 1, 2, 3. To dosta. Mrzim me. Mene. Kako to da spustim? Ja se javim kada to spustim, aha. Ljudi, ja sam samo ovo našla. Ali ako ga ubijem... Moram. Ali lama je. Lama se plaši. Dobro, da bar nešto da pojede. Da smo jako to. Mislim, ne mogu ništa pojede. Gdje je to sad? Gdje je taj čučuljak? Sad je nevidljiv, kupane. Dolazi vamo. Onda prati mama. Podali mamu. To. Sorry! On se bio. Ovo je da mraki, ljudi. Ja moram nešto brzo da uzmem. Imam što da to za svak slučaj zakona. Ako konja uopšte nađem. Nadamo ljudi. Ali uopšte da, dobro. Ali danas za sada ništa nisam našla. I da, baš sam glupa.
Dobro. Okej, sada ću na shift da stanem. Ja idem polako. Ne. Okej, ljudi. Просто ću ovako da se za sada ovdje sakrijem. Ako ništa. Ok, ovako ćemo jedno ovdje. I sada ovdje druga možda stoji ovdje. I drugari, to je to sa ovim videom. I ja ću sad da kažem ćao.